Polaznici 12. škole kreativne fotografije napravili su ovih dana izložbu i svoje fotografije predstavili javnosti. Kao polaznici škole dobili su diplome, a kao umetnici fotografije bili su nagrađeni pohvalama onih koji su izložbu pogledali i na njoj uočili mnogo lepih fotografija ljudi koji su koliko do juče bili početnici. Jer fotografija može da bude zanat kojim se ostvaruje zarada, umetnost u koju se ugrađuje ljubav, a može i jedno i drugo, što je najbolja varijanta. Bojane, kako čovek uhvati trenutak koji postane večnost? Samo ako ima aparat u ruci možda uhvati trenutak koji postane večnost. Jednostavno, mogu da kažem, za mene je to ljubav samo prema fotografiji i to je to. Kako birate te trenutke? Svakog dana. Bukvalno svakog dana. Od kada ustanem pa dok ne legnem, skoro da je aparat uvek sa mnom. Rekao si malo čas ljubav prema fotografiji. Kako nastaje ljubav prema fotografiji? Pa s tim se rodiš ili ne, jednostavno to ili voliš ili ne voliš. Znači po meni je to nešto što se čovek rađa s tim. Znači ili ga imaš ili ga nemaš. Znači to teško je jednostavno kako objasnim. Ili voliš ili ne voliš, jednostavno. To je moja definicija ljubavi prema fotografiji. Ja se 10 godina unazad bavim amaterskom fotografijom. Zbog svojih obaveza ličnih nisam stigao da završim školu i evo, hvala Bogu, sad je stiglo to vreme da upišem neku školu gde sam stvarno nadogradio svoje znanje, ono amatersko, i pretvorio svoju sliku u nešto mnogo lepše nego što je bilo pre. Ana, zašto ti voliš fotografiju? Ja sam fotografiju zavoljela pohađajući upravo školu fotografije Fonovu pre 2 godine. Jednostavno, treba mi nešto što se zove izduvni ventil tokom studiranja, tako da je fotografija nešto što mene, recimo, ispunjava u slobodno vreme. A kako to fotografija biva izduvni ventil? Ajde mi malo pričaj o tome. S obzirom da studiram ekonomiju, onda je lepo baviti se nečime što nije strogo definisano nekim granicama, zakonima, pravilima, tako da fotografija jeste nešto što je lepo, što nam omogućava da upoznajemo razne ljude, širimo interesovanje i tako dalje. Ti stalno nosiš aparat sa sobom? Ne baš stalno, iskreno da budem, ali što češće mogu, aparat je sa mnom. A kako uhvatiš trenutak koji ti se dopada? Kad mi se dopadne, jednostavno... A nemaš recimo aparat, je li ti krivo kad nemaš aparat? Da, to mi se stalno dešava, da najbolji trenuci budu onda kada aparat nije sa mnom. Ivane, koliko ova deca nauče da budu uspešna i da budu dobri fotografi? Pa evo, možete i sami da vidite po fotografijama, škola je sigurno jedna inicijacija njihove kreativnosti, a sad je na njima, znači, nastavak da se dokazuju u različitim oblastima fotografije, ali ja sam siguran da će jedan broj njih, ako ne i većina, nastaviti da se fotografijom bavi na pravi, kreativan način, da će neki od njih i živeti od fotografije, a u svakom slučaju da će njihovi radovi biti primećeni u fotografskoj sceni ne samo grada Niša, nego i šire. 13 godina traje ova vaša škola. Šta iskustvo govori? Kada malo vratiš film unatrag, imali takvi koji su uspeli u poslu, imali takvi koji su se pojavili u nekim značajnim, recimo, časopisima? Kako da ne? Mi smo veoma ponosni, znači, na polaznike naših prethodnih škola, kao i na neke članove fotokluba koji su van škole, znači, kroz druženje sa ostalima napredovali. Sigurno da imamo, ja bih napomenuo da je fotoklub nekoliko godina bio najuspešniji fotoklub u Srbiji po rezultatima, po nagradama i po svemu ostalom. Sigurno da veliki broj, kažem, nagrada na mnogim izložbama daje nama satisfakciju za tako nešto. Mnogi su postali profesionalci u onom pravom smislu reči da zarađuju od fotografije, pošto u pravom prevodu amater u fotografiji, što smo većina nas ovde, koji je onaj koji fotografiju radi iz ljubavi. Profesionalac je onaj koji radi zbog novca.
tako da ovo je, kažem, pre svega neka strast, neka ljubav, neki način da se izrazimo kreativno kroz fotografiju kao najpogodniju formu za to, a veliki broj, kažem, polaznika škole je uspeo da u tome nađe i svoju profesiju. Šta je najvažnije za jednog fotografa da bi bio dobar? To je individualno pitanje, znači u svakom slučaju ljubav... Šta je tebi najvažnije, ajde? U svakom slučaju, znači, ljubav prema fotografiji, znači način da se izrazi nešto kreativno. Ja ću vam reći svoj primer. Ja sam pre 20 godina kad sam počinjao da se bavim, hteo sam sebe da izrazim na neki način, da se družim sa drugima, da pokažem nešto šta mogu. Nisam bio talentovan za sport, nisam bio talentovan za muziku, za slikanje. Fotografija je došla kao jedan pravi način, znači, da se kreativno izrazim i, kažem, to je jedna preporuka svim mladima, znači, jeste umetnička grana, jeste i sportska disciplina, jeste i, znači, odličan povod za druženje istomišljenika, znači, na sastancima fotokluba na školi to su razgovori o fotografiji, o tehnici, o umetnosti, tako da u svakom slučaju fotografija jeste neki moj izbor koji je to sam došao nenametno. Fotografija je umetnost za sebe, ima svoje postulate i svoje pravila koja se ponekad dodiruju i ukrštaju sa normama likovnih i primenjenih umetnosti. U okvirima savremene srpske umetnosti ona pokušava da se izbori za mesto koje zaslužuje. Ono što nas privlači fotografiji jeste između ostalog njena umešnost da ne zaboravlja stvarnost. Zato se najčešće i definiše kao ogledalo ili produžena ruka stvarnosti i u tom smislu kao podražavalački medij. A kako će izgledati ta stvarnost, zavisi od onih koji je kroz objektiv pogledaju i uhvate njen delić.